Prvi put sam saznao pre 15-20 dana I sigurno da je bilo neočekivano. Nisam očekivao da posle godinu dana u Fiorentini odmah pređem u tako veliki klub kakav je Manchester City I liga kakva je Premier League. Pa razgovarali smo kada sam čuo da ima šanse da pređem u Manchester City. Razgovarali smo I malo mi je preneo neke stvari, ali ima još vremena sada ćemo I za reprezentaciju biti zajedno, tako da ćemo razgovarati o tome. Pa nismo razgovarali zato što poznato mi je da postoji veliko rivalstvo između Manchester United I Manchester City-a I sigurno da van terena možemo da pričamo, ali nismo razgovarali, ali na terenu je to druga priča. Pa sigurno da je dovoljno samo reći da je kapiten jedne ekipe kakva je Manchester City I sigurno da ću od njega moći mnogo toga da naučim. Pa imao sam prilike da gledam I na televiziji, čuo sam dosta toga lepog u klubu I o navijačima I sigurno ću se u to uveriti kada budem bio na terenu. Pa sigurno I kada sam dolazio u Italiju, trebalo mi je malo vremena da se naviknem, ali ja sam pokušao što pre da protekne to prilagođavanje. Nadam se da ću uspjeti I u Engleskoj da se prilagodim stilu fudbala. Pa sigurno samo saznanje da igram u klubu kakav je Manchester City sigurno da znači dosta I ja se nadam da ću dobrim igrama u Manchester City-u da se izborim I za status u reprezentaciju. Pa samo igranje za City to samo po sebi se nameće da igramo za trofeje I sigurno da će se City boriti da osvoji svaki trofej I to mi je veliki motiv I zbog toga sam I došao u City. Pa sigurno da ima mnogo dobrih igrača u City-u, ali od odbrambenih možda Kompani, a od napadača Tevez.